Svečano, u prisustvu velikog broja poslovnih partnera, predsednika opština, radnika u kulturi, Niški jugoistok proslavio je slavu Sveta Petku. Kolač su presekli i molitvu očitali sveštenici Svetinikolske crkve. Direktor jugoistoka Darko Bulatović kaže da Niška elektrodistribucija u poslednje vreme beleži najbolje rezultate u Srbiji, sve vreme trudeći se da u duhu pravoslavlja bude na usluzi građanima. Ono što posebno želim da skrenem pažnju jeste činjenica da su naša vrata otvorena, da hiljade i hiljade ljudi iz nedelje u nedelju, iz meseca u mesec dolaze, traže pomoć, traže podršku, u velikoj meri izlazimo u susret, ali na način da to bude i u interesu, da kažem, i naših kupaca, i našeg naroda, i sirotinje, ali da bude i u interesu privrednog društva. Nalazimo načina da to i ostvarimo i zbog toga sam posebno zadovoljan. Energetski sistem je stabilan, tvrdi Bulatović, tako da ove zime ne bi trebalo da bude većih problema u snabdevanju.